Ko na Beogradskom aerodromu traži taksi prevoz, može svašta da očekuje. Jer je između ostalog komunikacija među pojedinim taksistima postala takva da se više i ne može objasniti. Čovek koji za sebe kaže da je jedini taksista na aerodromu koji istrajava u borbi za uvođenje reda u taksi prevoz, tvrdi da nije mogao da zažmuri na još jedno kršenje propisa. Zlatan Zlatković, vlasnik beogradskog poslovnog taksija, priča da je po ko zna koji put pokušao da na izlazu s parkinga kod dolaznog terminala spreči nelegalnu vožnju. Prema njegovim rečima, kolega je do putnika došao nagovorom i preko reda. On je krenuo na mene, ja sam se sklonio, on je krenuo u rikverc, oštetio je svoje vozilo. Vidite, sada su svi oni tu, organizuju se, ne znaju šta da rade. Je bilo nekog fizičkog kontakta, napada? Fizički kontakt je nastao tako što su oni zvali tog nekog opasnog drugara iz Surčina koji je došao, uhvatio mi je kragnu, pokušao je da me, onako što bi se reklo, žargonski nabode pesnicom, ja sam se nekako izmigoljio. Kako sam ja sve to snimao, onda su me oni jurili na očigled sve ove policije i, da kažemo, sa VIP terminala. Dohvatili su me, stigli su me, pao sam, uzeli su mi fotoaparat i eto, to je to. Tome se mora stati na put. Naša kamera privukla je grupu taksista koji demantuju da se incident dogodio na taj način i ističu da je Zlatković ponovo pokušao da inscenira slučaj u kome je navodno on žrtva. Prema njihovim rečima, on je plastičnom parking barijerom oštetio automobil bez taksi table, koji je, kažu, došao na takozvanu zakazanu vožnju, a pošto se ističu ni tada nije smirio, policija je došla na njihov poziv. Meni se lično bacu odavde iz ovog mesta gde vi mene snimate, unazad prema izlasku parkinga 30 metara, on je trčao odavde, znači sa fotoaparatom, sa jasno dignutom rukom. Zato zahtevam i ovim putem apelujem na aerodromsku policiju, ukoliko ovaj snimak imaju, da vam dokumentuju, da ne mislite da sad neko laže to i da se to iscenira. Znači, mogao sam da ga pregazim kolima, igrom slučaja normalno auto mi je ispravan 100%, pa sam uspio da zakočim kad sam video da čovjek ide direktno u mene, znači na moju stranu. Iz kog razloga on to radi, ne znam nije, ali ja bih volao da to slučaj malo se više razmotri na većem nivou nego što je ovo. Bilo nekog fizičkog kontakta, to me zanima. Znači, fizičkog, ne. Je li on možda govorio da je bio fizički kontakt? Ja vas pitam. Ja kažem da nije. Zlatković kaže da neće odustati od svojih namera dok god pojedini taksisti na aerodromu sačekuju putnike i odvoze ih s parkinga po dogovorenoj ceni, dakle ne poštujući red na jedinom uređenom taksi stajalištu. Tvrdeći da nisu nikakvi takozvani divlji taksisti, njegove kolege takve vožnje ne smatraju nelegalnim. Ovdje ima ljudi koji su tolike godine na poslu, kao i vi isto u svakom poslu, vas neko zove da bi vi došli, tako, neko mora da vas poznaje da bi vas zvao. Tako i mi isto, imamo stranke koje vozimo, znači godinama, ljudi koji zovu. A čekajte, se slažete sa konstatacijom da sad oni taksisti koji su dole na dolaznom terminalu uzaludno čekaju svoj red ako neko odavde uzima stranke na... Nije to uzaludno, čekam i ja dole red isto. Isto čekam. Policijski uviđaj rezultiraće najverovatnije još nekom prekršenom prijavom, ali to je ovde postalo uobičajeno. Na aerodromu dežuraju i komunalna policija, i interventne jedinice i saobraćajna inspekcija. Situacija se jeste promenila nabolje, ali kako kažu taksisti koji čekaju u redu, propisa na ovom mestu nikad dovoljno.